izvinjavaš. Sad, vidite, malo red pesme, malo red naših gostiju, malo naši kandidati, naše lepotice. Sanja Papić je jedna od najuspešnijih lepotica misiju kompanije sa nama. Sanja, dobroveče, kako si? Dobroveče Saša, dobroveče svim gostima u studiju i svim vašim, sigurno sam, brojnim gledalcima. I želim isto da čestitam slavu svima koji je danas slave. Ja sam odlična. Super. Evo, samo da podsjetimo naše gledalce da si 2002. godine predstavlja tadašnju Jugoslaviju, je li tako, na takmičenju za Miss Univerzum, gde si osvojila neverovatno 3. mesto. Jeste. To, mislim, zaslužuje jedan veliki aplauz ovde kod nas u studiju. Hvala. A na izboru za Miss Evrope čak i drugo. I kad spojimo jedno i drugo takmičenje, ti si faktički naša najuspešnija predstavnica, ajde tako kažemo, svih vremena. Hvala, lepo zvuči. Kad spojiš mene i nju, bre. Mene i nju. Pa vidi kakvi si. To je to. Ajmo aplauz. Jay, ajde stani pored Sanje, molim te, samo da vidimo koliko kandidatkinja treba da bude visoka i kako treba da izgleda da bi se takmičila na izboru za Miss Evrope ili Miss Sveta i kako izgleda jedna naša velika zvezda. Jay, stani samo pored. 1,87 m. Velika zvezda i velika Miss. Jay, okrenite se prema kameri, molim vas. 1,87 m. Ovako izgleda Sanja Papić, naša lepotica iz 2002. Da li sam ja pogodio? I Jay Rabatelovski, još jedan aplauz, molim. A Jay, Sanja, moram samo da ti kažem, Jay, izvoli sedi. Kaže, kako bi bilo, Jay, sedi, izvoli. Kako bi bilo lepo da me Sanja zagali. Ma nema problema, Jay, sad ćemo to... Ispunio si mi želju. Tako je, iako smo u direktnom prenosu, ali gledalci ne znaju da Sanja i lepo peva. Sanja, možeš ovako na suvo nešto da nam otpevaš? Mi kad kažemo na suvo, to znači nema matrice, nema ništa, nego ovako da nam otpevaš. Može? Onako. Ja, kako ste vi dobro informisani. Pa čuo sam, ti si moja Novosađanka i čuo sam neki glasnik kaže, Sale, znaš da Sanja zna i da peva? Ja kažem, ne znam. Pa kaže, ako dođe u emisiju, pitaj to. I evo, ja sam te sad iznenadio, pa sad, ako hoćeš ti nešto zapravo, ako nećeš. Pa hvala, zašto da ne, ovo je emisija gde se peva. Tako je, evo, izvoli. Pa da zapevamo zajedno, a s obzirom i da je Ceca večera sa nama i da sve devojke vole da pevaju Cecine pesme, evo ja ću, ali nadam se uz malu pomoć ukoliko neke zaštiti. Evo, pomoći ćemo ti mi. Nemamo matricu večeras, ali... Znači, na suvo idemo, jel? Na suvo. Naravno. Dobro. Ajmo. Mi smo se pripremili, ja i Sale i Ceca da pevaš ti, to smo ti pripremili. Pa iznenađenje, ajde, opusti se slobodno. Može. Nisi trepnuo kad si priznao to što nisam htela da znam, šta si tražio, to si dobio iz te ljubavi. Izlaziš sam, mesec, nebo, zvezdice, braće su i sestrice, a mi kao stranci ne bi nas ni lanci, hej, vezali sad. Bravo! Hvala ti, Sanja, puno. Izvoli. Jay, samo juri za Sanjom, ovo je neverovatno. Ljudi, gospođi Dimić. Evo gospođa Dimić, ja mislim da trenutno ne postoji srećnija osoba u studiju od gospođe Dimić. I hoćete vi lično odvesti auto? Ste izvukli, nego ste kupili verovatno gde? U Tempu. U Tempu? Da. Kada dobijete u igrama na sreću. Super. Još jedan aplauz za gospođu Snežanu Dimić koja je ogrebala u... To za Nataliju kompliment. Pa da, ja moram da kažem, stalno su bila neka pitanja, svi muškarci misle da si seksipilna, da li će tvoj muž da se ljuti. Ja kažem, može samo da mu imponuje, a ime... Dobro, evo sad sa nama je Zorana Tasovac, takođe iz Misiju, je li tako? Predstavlja Srbiju 2007. godine na izborima za Miss Turizma sveta i Miss Civilizacije. Tako je, tako je. Ja sam bila prva pratilja Srbije, pa sam nakon toga išla na Miss Turizma, bila sam u Kini nekih mesec dana i nakon godinu dana sam otišla i do Turske da predstavljam Srbiju na izboru za Miss Civilization. Šta sada radiš? Sada završavam fakultet za poslovne studije na Megatron univerzitetu i ujedno i radim na fakultetu. Jel pevaš, ne pevaš kao Sanja? Ne pevam. Sanja, šta ti radiš sad trenutno?
Evo pevam. Šalim se. Trenutno radim na jednom projektu koji će uskoro biti poznat javnosti. Tačnije, menadžer sam jednog projekta koji treba da zaživi na našim prostorima. Onako jedna lepa priča svetska, rekla bih, ali o tom potom. Koreje, gde sam bila na takmičenju za Miss univerziteta i ovu priliku bih iskoristila da kažem da je Srbija postala član Svetske humanitarne organizacije. Ja sam dobila nagradu za Svetsku humanitarnu organizaciju koja se bavi humanitarnim poslovima. Mi smo u Koreji obavljali mnoge humanitarne poslove, između ostalog pravili smo nacionalna jela, pipimpa i kimči za stanovništvo koje je siromašno i za staro stanovništvo naravno, i pošto je svetska organizacija, od sledeće godine putujemo po svim zemljama sveta. Prva je Tajland u januaru i meni je drago što je Srbija jedna od učesnica na tom takmičenju i iskoristila bih ovu priliku da kažem samo da će i Srbija biti na redu za humanitarni rad povodom Kraljeva. Ja sam tamo imala javni govor gde sam pomenula i zemljotres i Kraljevo i ja mislim da smo mi možda neka 10. ili do 15. na redu zemlja, tako da ja se nadam da će to biti propraćeno i medijski, pa vas pozivam sve da učestvujete u tom. Super. Sa nama je Tamara Milovanović koja će malo se prošeta ovde. Ona je jedna od kandidatkinja, budućih kandidatkinja izbora za Miss, čija je želja da pođe putem starijih i iskusnijih koleginica, te se zato i prijavila na konkurs. Tamara ima 17 godina, učenica je srednje turističke škole i želja je da postane menadžer u turizmu. To je što se tiče toga. A ja, ajde da vidimo Jelenu Vučković, pa ćemo posle toga da